Dobar dan. Danas ćemo ovu haljinu da proširimo u grudnom delu i da stavimo ovde na ovaj šlic ispod čipku da malo prikrijemo nogu jer je baš visok. Što znači otvaramo levu stranu i desnu, odnosno bočne strane ispod pazuha do struka, to je nekih 20 cm paranja. Idemo da paramo. Evo vidite, ovo je iskrojeno parče koje ide ispod pazuha, širina mu je 8 cm ovde ispod pazuha, to je ovaj deo ovde, dužina mu je 23 i dole smo izašli na ovom delu na 2 cm. Tako iskrojimo i pamučni materijal koji ide ispod ovoga da se ne vidi. A ovo je deo, vidite, malo je tamno, ovaj deo ovde i to se stavlja isto sa crnim materijalom ispod ovoga parčeta. To stavljamo na šlice da malo prikrijemo, da nam butina baš ne bude previše izbačena. Idemo na šivenje. Znači, ovo imamo jedan put krojimo, a ovo smo krojili dva puta jer imamo levu i desnu stranu. Idemo sada da spojimo. Evo vidite, ovo smo pripremili. Ovaj paspul ćemo iseći. I sada ćemo ubacivati ovako, onaj deo, znači trikotaža i čipka, malo gore iznad ćemo ovako prebaciti da imamo posle da porubimo. Na početku ovde uvek učvrstite malo. Ovde izađete na sredinu. Sad ćemo da okrenemo na gore, pa idemo da obradimo na endlarici. Evo vidite, ubacili smo to i sada sa ove strane to tako izgleda. Vidite, vrlo zanimljivo i dekorativno. Idemo da ubacimo i na drugu stranu. Evo vidite, obradili smo, ušili smo i sada još da porubimo ovaj deo ispod pazuha što ide ovako, da ovo učvrstimo.
jer ipak je to deo koji trpi tu najviše, puca. I ostaje nam drugi deo, a to je da ušijemo ovaj trougao. Njega ćemo namestiti ovako. Vidite, ovako. I prvo ćemo ušiti za ovu stranu. Ovo ćemo saviti ovako kako ćemo posle porubiti. Vidite, ovako. I sada ćemo kada ovo prošetamo, da ispeglamo i da vidimo kako to izgleda na lutki kad se obuče. Vidite, sad smo zatvorili šlic i noga je skrivena, a jako lepo izgleda. Idemo da ispeglamo. I evo vidite kako izgleda taj naš dodatak ispod pazuha kad je se odradio. A celokupna haljina, vidite, ovo je taj deo koji hoćemo da se ne vidi noga kad se hoda. Tako da to bi bilo to za ovaj video, do sledećeg, pozdrav!